Kod Berlic kursa najviše mi se dopala fleksibilnost, usklađivanje sa našim radnim obavezama, jer kada radite u kompaniji vrlo je teško usaglasiti obaveze, a opet želite da se posveti sebi i sopstvenom razvoju. I ono takođe što mi se jako dopalo jeste učenje kroz razgovor, kroz ponavljanje, primere, jedan, da kažemo, neformalniji način rada, ne standardno kako doživljavamo učenje kroz neke knjige, domaće zadatke, iako smo svega toga imali, ali je sve to bilo na jedan mnogo lepši, neformalniji, lakši i fleksibilniji način. Puno mi je pomogao, stvarno, posebno zato što radim u kompaniji koja radi i takva je internacionalnog tipa. Znači, mi smo međunarodna bankarska grupacija i sedište naše banke je u Italiji, u Milanu. Tako da mi je za rad u Unikreditu izuzetno bilo važno da naučim bolje italijanski jezik, da mi pomogne da savladam, da komuniciram sa kolegama i da čak i u nekim situacijama kada kolege ne mogu da se izraze i nađe adekvatnu reč na engleskom jeziku, da ja ono što sam naučila na italijanskom mogu da razumem šta su želeli tom prilikom da mi kažu. Pa, upravo ovakva jedna situacija. Jednom sam bila na jednom sastanku, pričali smo o nečemu važnom, naravno bilo je nas dosta iz različitih zemalja, kolega iz Italije je pričao i ponestala mu je reč na engleskom jeziku i onda sam ja njega podstakla da mi to kaže na italijanskom, on je rekao na italijanskom i onda smo se sporazumeli, tako da mi je vrlo bilo korisno. Pa upravo iz onog razloga zašto sam i rekla zašto mi se dopao i kako mi je koristio. Znači, ta fleksibilnost, prilagođavanje, jer ja sam prošla i deo kroz učionicu, odnosno učenje u učionici i učenje na privatnim časovima. Jedno i drugo je bilo jako fleksibilno i korisno za nas da nam se prilagodi našim obavezama. Tako da bi u svakom slučaju, pored rada i drugačijeg sistema učenja koji Berlic ima u odnosu na neke druge škole jezika, ta fleksibilnost i prilagođavanje nama koji radimo i koji imamo vrlo popunjene rasporede, svako bio razlog.